mi imamo mnogo problema oko kojih niko ne razmišlja, niko ne postavlja pitanja, oko kojih se pravimo. Recimo, konkretan problem da 90% stanovništva govori da veruje u Boga, a u crkvu ide 1%. A Bibliju od tih 1% nije pročitalo 95%. Veliki problem je to neznanje u veri. Veliki problem je zašto gajimo našu decu i pa kako da ne bude kada ni roditelji se nisu snašli u celoj toj priči. No, današnja tema jeste borba sa samim sobom. Ja sam, ako ste slušali malo, ovo predavanje na Žarkovu, dakle ovo se sve nadovezujem na to. Sve se nadovezujem na to i sva ta moja predavanja, i to su kao časovi iz veronauke, kao što sam ja držao, koji se nadovezuju jedan na drugom. Mnogo puta će vam se desiti da neke časove i priče ne razumete, ali ste prepustili one prethodne. Gradivo se mora znati i morate da gledate tu. Ja ne znam koliko ljudi mene prati, koliko ljudi uopšte zna da ja subotom večer držim ovaj live stream. Evo sad recimo telefon, šalju mi ljudi poruke da se vidimo, imaju problem, ne znaju kako da ga reše, šta da radim, u sred emisije. A možda će odgovor baš da dobiju ovde. Znači, ne gledaju emisiju, još i prekidaju dok ovde pričam. Znači, ne pratite fabulu i ovaj, ne naravno vi, nego drugi, i onda se posle, i kako takom čoveku da pomogneš? Kad si to rekao već i ne znam koliko puta, ali on nije se udostojio da to pogleda malo, da vrati tamo video, nego je on sad hoće odma da otac Peđa njemu odgovori momentalno na njegov problem. Ko da to može tako? Jer su problemi vezani jedan za drugog, to su slojevi. To su slojevi i rešenje, razrešenje problema jeste u slojevitom rešavanju, razgrtanju do samog korena. I ne postoji rešenje neko šta imate vi da kažete na to ili recite mi šta da radim. Ja sam koliko puta rekao, koliko puta sam pričao i dođu ljudi koji nikad ne postoje, koji se nikad ne pričašćuju, koji nemaju nikakav odnos sa crkvom, sa liturgijom, sa Bogom, ne mole se ujutru, ne mole se naveče. Ovde su možda pogledali ili su možda čuli. Ljudi pričaju svašta, ljudi pričaju, neki dobro me pljuju i verovatno pričaju dobro, verovatno sam takav. Neki me hvale, to kuju u zvezde, otac Peđa, on je ovakav, on je onakav, on je dobar, on je, još malo sam čudotvorac. I onda ljudi očekuju da ću ja sada nekom brzom molitvom ili ne znam nečim, da ja sad to promenim i da to više ne bude tako. I dođu tu kod mene da ja njima tako čitam molitvu i sve to. A to guši i mene, jer ljudi koji tako dođu, neko bi sad rekao, oni dolaze iz potrebe. Nije to baš tako. Oni dolaze iz slabosti svoje i želje da se to brzo reši. Oni nemaju ni volje, ni snage, ni želje, ni bilo čega da oni se suoče sa tim problemom. Ne, oni nisu došli tu kod tebe zbog toga da se taj problem reši. Oni su tu došli kod tebe isključivo da im ti taj problem rešiš. Kao da sam ja majstor, pa sad meni neko kaže, majstore, curi mi voda, popravi to koliko košta, evo ti pare, hvala, lepo, doviđenje. E, dobar ovaj majstor, viš kako brzo popravlja ovo što curi. Ja u suštini i drugi sveštenici smo neko ko će da ti kaže kako ćeš da popraviš, a ti si taj ko moraš da zasučeš u kapu. E sad, na nama kao duhovnicima je da procenimo ko je kakav čovek i da znamo gde treba trošiti svoju snagu
I onda kada nađeš ljude koji zaista žele da se promene, da na njih utičeš i da na njihov život promeniš. A ne da trošiš snagu na neke ljude koji će odmah posle, recimo, svećenja kuće, kao što mi jedni ljudi su dolazili, i imali su neke probleme u kući, čuje se lupanje, svašta nešto, i i ja dođem osvetim kuću i posle nedelju dana sretnem dete ili koga već, i kako je, kaže, oče, kaže, džabe ste vi svetili kuću, odmah su taj dan, čim ste vi otišli, doveli vračaru u kuću, da ona baje. I pazite, jer sam bio u kući i osvećujem kuću, i oni su me primili tu sa jednom podmuklom mišlju da će čim mene isprate, već da zovu tu ženu, koja je verovatno spremna i čeka samo da ja odim. Ne iz čiste i dobre namere da se to reši i da veruju da će molitva i Gospod da reše taj problem, nego samo da odradem kult. Taj pop će svoje, ova će svoje i to će da se reši. I sve to, a ja sam posle toga sedeo tamo, oni su skuvali kafu si sebi i meni čaj, mi smo sedeli, pričali, oni su potvrđivali. Ja sam im govorio zašto se to dešava, kako da ljudi moraju da idu u crku, da poste, da se pričešćuju, da moraju malo da gledaju jedni druge, da se malo vole, da ovo, da ono, i tako. Znači, sva što sam ja njima to govorio, kako jedan dom treba da izgleda. Video sam ja u njihovim očima da to nema nikakve vajde. Ali ja sam bio mlad, želeo sam da i ja dolazim kući sav srećan kako sam ja kao pastir i kao sveštenik uradio nešto i svoje parohijane na jedan pravi način posavetovo, spasao i tako. A oni nisu imali čistu volju i nameru, nego su imali podmuku i lošu nameru i odmah doveli vračara. To se nastavilo. Ja sam i posle sreo šta je bilo. Pa znate, oče, ono nije delovao, rekao, meni više nemojte da se obraćate. U moju parohiju ne možete da dovedete ni jednog sveštenika osim mene. Mene se izdali, izneverili, vašu decu takođe, zvali ste vračaru, a ja sam rekao da to ne smete da radite i da to nije u redu. I vi ste to uradili. Što se mene tiče, završili ste. Mislite da su oni rekli nešto? Baš i briga. Oni su otišli kod druge vračare, treće, četvrte, pete, da nađu neko ko će da to prebaja. Na kraju su, verovali ili ne, prodali kuću. Međutim, da su išta znali, znali bi da se demoni baš ne vezuju za kuću mnogo, nego za one koji su ih zvali. Pa to što si ti prodao kuću koja tone, ne znači da si to kuću ostavio tu, nego si ponuo to sa sobom. E sad tamo, šta kako će da lažu drugog sveštenika i da njega tamo, eto, ne znaju šta se dešava, eto, oni su dobri, oni mrava nikad nisu zgazili. To je sad sve pitanje. I tako ljudi, eto, pravi svoju glupost od svog života. Zato morate da znate da ljudi koji dođu i u vaš život, ne mora da znači da su svi čisti, da svi zaslužuju svu pomoć i svu pažnju i tako dalje. Trebate proveriti malo te ljude. Sa malim, ako vam u tome nisu lojalni, nisu dobri, nisu pošteni, kako će u velik? Gospod nas time uči. On nas tome uči. On kaže, dobri i verni slugo, malome si mi bio veran, nad mnogima ću te postaviti. Dakle, gde je malo, tu je i veliko.